Kada sam imao samo 15 godina, odbojkaši Srbije su iz Sidneja doneli zlato. Tada sam već uveliko trenirao streljaštvo i maštao da ću i ja jednoga dana otići na olimpijske igre i doneti medalju. U vreme korone nije lako putovati po Evropi. Nakon negativnih PCR testova i pozivnog pisma iz Švajcarske, krenuli smo ka Cirihu u kome živi Ivan Miljković. Sneg u Sloveniji, kiša u Italiji, pa ponovo sneg u Švajcarskoj. I to kakav. Mećava nas je pratila više od 130 km. Putovali smo skoro 4 sata do prevoja Gotard. Nakon tunela dugog skoro 17 km, sve je bilo lakše. Na odredištu u Cirihu, snega jedva da je bilo. Nekada najbolji odbojkaš sveta, Ivan Miljković, srdačno nas je dočekao. Već nekoliko godina živi u Švajcarskoj. Imao je fantastičnu karijeru, osvajao je brojne medalje sa reprezentacijom i trofeje u svim klubovima u kojima je igrao. Ukupno sam odigrao 22 sezone, a od toga 17 sezona sam igrao u inostranstvu. I mogu slobodno da kažem da sam jedan od retkih igrača koji ujutru kad se probudi nema nikakvih fizičkih problema, ne boli me ništa. Osim te povrede koju sam imao pred Sidney 2000. godine u Argentini, nikakvih ozbiljnih povreda nisam imao tokom karijere. Nijednu hirušku intervenciju nisam imao. U svakoj zemlji u kojoj sam igrao sam osvojio minimum jedan kup i minimum jedno prvenstvo. I mogu da kažem, najdražija stvar mi je što sam u nekih 10 godina, 2008. pa ajde da kažemo do 2017. 18. godine, zaista igrao na vrhunskom nivou, zaista igrao za dobre klubove i zaista imao dobre ugovore. Jedna medalja posebno se izdvaja, to je zlato sa olimpijskih igara u Sidneju. Pa prvo pomislim na to leto 2000. godine i na utakmice koje smo igrali kao uvertira za olimpijadu, a to su bile utakmice o svetske lige, današnje Lige nacija, gde sam ja imao jednu vrlo tešku povredu u Argentini i gde i sama povreda bila dosta problematična i putovanje iz Argentine i povratak za Evropu, odnosno za Srbiju, je bio dosta onako, dosta dugačak i dosta naporan. I gde na neki način u tom trenutku ja nisam ni razmišljao, ali je bilo upitno da li ću i na koji način ću ja biti član reprezentacije i ići najverovatnije za Sidney. Ali sve se to lepo završilo i druga stvar koju ono, imam u glavi jeste da smo mi otišli jedno dve nedelje ranije, bili na pripremama dole i sa ostalim ekipama koje su došle dole, odigrali par prijateljskih utakmica. Po meni lično, 2000. i olimpijska medalja je bila ne samo vrhunac u osvajanju neke medalje kao najveće medalje do sada, nego i vrhunac jedne generacije koja je trajala 5-6 godina pre toga. Pre odlaska na olimpijske igre, naša selekcija bila je četvrta u svetskoj ligi, što je izazvalo određene trzavice u ekipi. Ono što mislim da razlikuje nas od bojkaša u odnosu na druge, što smo ulaskom na teren, odnosno početkom priprema za neko bitno takmičenje ostavljali po strani te trzavice i na neki način ih blokirali, odnosno zakopavali do kraja turnira. Zato mislim da smo uspeli da u mnogim odlučujućim trenucima zaista pokažemo i zaista su ljudi to verovatno na televiziji videli da mi izgledamo i stvarno igramo kao jedan. Sve ostalo smo bili toliko inteligentni i pametni i naravno uspešni da ostavimo po strani i da nam jedini cilj bude ispred nas, a to je osvajanje medalje, odnosno borba za svaki sledeći poen, odnosno pobeda na svakoj sledećoj utakmici. Uprkos odličnim igrama u pripremnom periodu, Jugoslavija je poražena na startu takmičenja u Sidneju od Rusije sa 3-1 i Italije sa 3-2. Meni je to bilo, da kažemo, prva olimpijada i sve, ali i po načinu ponašanja drugih igrača i sve sam shvatio da ipak mi imamo snagu da se ravnopravno borimo sa svima. Naravno, nije bilo jednostavno početi olimpijadu sa dva poraza, ali opet poraz od dva jaka protivnika nije trebalo u tom trenutku da nas zabrinjava, što se i nije desilo. Mi smo na kraju uspeli da pređemo preko toga i naravno
polako nekako krenemo stepenicu po stepenicu da uđemo u četvrtfinale. U grupi su pobeđeni Amerikanci, Argentina i Koreja i usledilo je neizvesno četvrtfinale sa Holandijom u 5 setova. Sreća prati hrabre, to je sigurno i sve. Sada kada bismo analizirali poen po poen, bilo bi to dosta diskutabilno, a šta kad bi bilo ovo da je bilo ovo. U svakom slučaju, pa ne samo i u odbojici, u nekom onom mom privatnom životu i sve, rad se na kraju isplati. Sreća, mnogi govore o sreći, a ja na sreću gledam, kako kaže u jednoj knjizi, na brak između pripreme i prilike. Jedno bez drugog ne ide. Ako si pripremljen, čekaš svoju priliku. Ako dobiješ priliku, a nisi pripremljen, džabe si bilo šta radio. Tako da nama se ukazala prilika i mi smo u tom trenutku zaista svih godina pre toga, a i na pripremama pred olimpijadu, pokazali da smo zaista spremni. U polofinalu protiv Italije, Jugoslavija je postigla maksimalnu pobedu, iako su prva dva seta bila vrlo neizvesna. Stiglo je na naplatu to što su mnogi od mojih saigrača, kasnije i ja, imali tu neku želju da se uvek revanširamo Italijanima, da pokažemo da možemo bolje od njih, da pokažemo koliko su nas naučili i da pokažemo zaista da možemo da igramo paralelno sa njima. Da napomenem samo da 95. godine pa sve nadalje, uvek bilo je perioda kada su Italijani dobijali, pa onda je desio se period oko 97. i 8. godine kad je reprezentacija Srbije, odnosno Jugoslavije, ušla u neku egal igru sa Italijanima i samo je bilo pitanje kada će se desiti da na neki način ekipa preuzme inicijativu, odnosno počinje da pobeđuju te čuvene Italijane. I Rusi su u finalu ubedljivo pobeđeni sa 3-0. Manje Grbić, Nikola Dovanje, Ivan Miljković. Poslednji poen osvojio je Ivan Miljković. U cijeloj našoj igri, ako se malo pogleda i analizira, imali smo i Nikolu i Kviska, koji su zaista u tom trenutku bili dva vrhunska igrača, ali sa totalno različitim karakteristikama. Imali smo takođe Andriju Gerića i Đulu Meštera sa drugačijim karakteristikama. Ja i Batez opet na neki naš svojstven način smo bili opet drugačiji, tako da tom nekom promenom ritma, različitim igračima, različitim načinom igre i sve to, mislim da smo Rusima predstavljali neki problem. Ne samo na olimpijadi tada 2000-te, nego i mnogo, mnogo godina kasnije. Ali opet, Rusi kao Rusi su uvek vrlo dobro selektovana reprezentacija, naravno iz tolike zemlje uvek se nađe 12-14 dosta dobrih igrača. Mi smo na neki svojstven način, samo nama poznat, uspeli da im pariramo uvek i naravno uvek imali neki ekstra dodatni motiv kada se igralo protiv njih, da im pokažemo da ipak jedna, nas je Rusa 300 miliona, da ipak jedna mala zemlja Srbija i sve može da parira Rusima i sve, da im pokažemo koliko znamo, ako ništa drugo, barem u tom sportu. Prvo veliko takmičenje na kome je Miljković igrao u reprezentaciji bilo je svetsko prvenstvo u Japanu 1998. kada je osvojena srebrna medalja. Svakome u životu se pojavi jedna, nekome dve, ali u većini slučajeva jedna zlatna kočija. Ili iskoristiš priliku i uđeš u nju, i sve zavisi da li si spreman u tom trenutku, ili ta kočija prođe i ti ostaneš uskraćen za neke lepe momente i za neku devijaciju u tvoj, da kažemo, neko skretanje i nastavak nekim drugim putem u tvom životu i u karijeri. Ja sam tu priliku 98. godine kao treći korektor, jer tada su Đorđe Đurić i Vladimir Batez igrali puno godina pre mene i ja sam kao treći korektor bio poveden za Japan. Neke utakmice sam igrao, neke nisam. Sećam se da smo protiv Turske u grupi igrali, čini mi se, drugu ili treću utakmicu na prvenstvu, gde sam ja dobio šansu u jednom delu utakmice, tako da je to bilo, da kažem, moje vatreno krštenje vezano za internacionalno iskustvo. Ali, eto, tada sam u stvari prvi put doživeo pripreme reprezentacije sa tom čuvenom generacijom, gde nakon tog takmičenja i naravno uspeha i euforije i medalje koja je osvojena tada kao najbitnija medalja na svetskom prvenstvu za jugoslovensku, srpsku odbojku u tom trenutku i sve, postao na neki način standardni član te reprezentacije. Nakon Sidneja, jugoslovenska, odnosno srpska odbojka, ostala je u vrhu sve do danas. Ređale su se medalje u svetskoj ligi, na kontinentalnim i svetskim šampionatima,
a Ivan Miljković je reprezentativnu karijeru odlučio da završi na Evropskom prvenstvu u Beču 2011. To je bila prva i poslednja sezona u kojoj sam ja bio kapiten reprezentacije. Pre toga je bio Nikola Grbić, pa je bio i Andrija Gerić, pa eto tako neke stvari su se malo promenile. Jedini iz te generacije tadašnje koji je ostao 2011. godine na tom Evropskom prvenstvu sam bio ja. Osećao sam se kao lider, bio sam svestan toga da sam lider te generacije. Bilo mi je drago što sam sa svim tim mladim momcima, neko malo mlađi, neko malo više mlađi od mene, uspeo da nađem neki zajednički jezik. Drago mi je da su me slušali, drago mi je da sam svojim ponašanjem pokušao da im nametnem neki sistem ponašanja i neki sistem vrednosti, a opet i hvala im što su uspeli zajedno sa mnom na neki način da mi pruže podršku da zajedno osvojimo tu zlatnu medalju sa Evropskog prvenstva koja je nedostajala nakon 10 godina. Ne mogu da zaboravim na dodeli medalja pred sam izlazak za dodelu medalja da je Anastazi, tada koji je bio trener, čini mi se, Poljaka i sve ono pokazao i sve i kao rekao svaka čast, igrali ste sa srcem. Znači, pored svih tehničko-taktičkih, da kažemo, priprema i sve to, zaista smo celo to prvenstvo igrali sa srcem i meni je izuzetno drago. Zbog svih tih momaka, naravno, a i zbog sebe, gde mi je to na neki način ta zlatna medalja predstavljala samo neku, ajde da kažemo, višnju na torti, gde mi je pokazala da je ipak vreme da prepustim mesto nekim drugim. Ivan je karijeru započeo u rodnom Nišu, nastavio je preko Beograda u Partizanu, a potom je branio boje Lube Macerate, Rome, Olimpijakosa, Fenerbahčea, Halk Banke. Igrao je i u Kataru. Bio je potpredsednik Odbojkaškog saveza Srbije, pa direktor asocijacije profesionalnih odbojkaških klubova. Sada se okrenuo nekim drugim obavezama. Odbojka mi je dala puno stvari. Na neki način želim da, ako je moguće, želim da toj odbojci vratim kroz svoje znanje, iskustvo, veze, poznanstva, da je vratim, da je napravim mogućnost da još uvek napreduje u odnosu na neke druge sportove. Ono što ja vidim da odbojka nema čime da se srami ili nema, mislim, ili daj da kažem ovako, mislim da zaista ima kvalitet i kvantitet da može da uđe u neki, da kažemo, u neku priču sa nekim drugim sportovima gde može da zaista postavlja neke standarde. Kao što je bio posvećen i uporan dok je igrao odbojku, takav je i sada, samo u nekim drugim oblastima. Nastavio sam sa daljim obrazovanjem, od januara počinjem dodatni master kurs vezano za, da kažemo, sport governance, odnosno upravljanje u sportu. Završavam fakultet ekonomije u Beogradu. Želja mi je da upišem kasnije i master, ako je to moguće. Korona je samo doprinela tome da online učenje postane na neki način i prihvatljivije. Učenje koje imam preko kompjutera, odnosno preko interneta u današnje vreme, zaista neiscrpno. Oko porodice sam, imam planove za budućnost, kako i šta želim da napravim, radim na tome i sve, ali nisam od onih koji to žele da podele sa bilo kim i sve. Mislim da ipak, ajde da kažem ovako, srećan sam. Pre povratka za Beograd sreli smo i Svetlanu Ilić, koja trenira Volero Cirih i druži se sa Ivanom Miljkovićem.